ostati ravnodušan prema knjizi znači lakomisleno osiromašiti svoj život, reči su našeg Nobelovca Ive Andrića. O važnosti, o ulozi knjige u životu svakog čoveka, nadasve mladih, dece, onih koji tek stupaju na prag života, govorili su mnogi umni ljudi, koji su, iako pripadajući različitim epohama i različitim meridijanima, bili složni u jednom, da je uloga knjige, da je čitanje veoma važno za obrazovanje i kulturu mladog čoveka. O knjizi, o ljubavi prema književnosti i književnom stvaranju, o čitanju, o tome kako postati pisac, književni kritičar ili dobar urednik, razgovaramo sa Petrom Arbutinom. Da preciznije predstavimo našeg sagovornika Petra Arbutinu, reći ćemo da razgovaramo sa piscem, majstorom književne kritike i vrsnim urednikom. Kako je književnost postala vaša ljubav i vaš život? Ili kako sam ja postao književnost i ljubav? Mislim da je za ljubav kao i za mržnju uvijek potrebno dvoje. I ja mislim da smo se mi susreli u nekom trenutku kada sam ja morao da se nekako odredim prema svetu kome pripadam ili kome, možda je tačnija formulacija, nisam pripadao. Jer sam bio malo drugačije dete. Ja to obično kažem, pola u zbilji, pola u šali, da su moji roditelji razmišljali šta da rade sa mnom. Da li da me daju nekom cirkusu ili da prosto nastavim nekako redovno školovanje. Pa ja mislim da je u mom slučaju to bilo u trenutku kada sam shvatio da je taj imaginarijum ili imaginarni svet književnosti meni mnogo bliži. Kada sam shvatio da ljudi sa kojima sam se ja u određenoj meri identifikovao u tim periodima su stvarniji i njihova egzistencija je intenzivnija nego egzistencija ljudi koji su mene u tom nekakvom, uslovno rečeno, ideološkom svem simulakrumu koji je vladao oko nas okruživali, tako da sam ja izabrao svoju stvarnost. I ta stvarnost se kasnije pretvorila u nekakav moj životni poziv, što ne smatram da je dobro. Znate, jel, kada od svakog sna napravite nekakav posao, to onda više nije san. Iako te zakonomernosti sna znate, iako u suštini znate da je to nešto najbitnije, najsvetije, najvrednije na toj hijerarhiji vrednosti bitnih stvari u životu, ali objektivno u životu često ne možete da birate. Pa onda već ako od nečega morate da napravite posao, onda je najbolje da napravite posao od toga što najbolje znate da radite. Ili od onoga što najbolje poznajete. Ja naravno nisam sport poznavao, politike sam se gadio i to gađanje vrlo uporno negujem i danas. Tako da sam morao da nađem nekakav svoj prostor u kome sam ja najviše svoj, u kome sam autentičan i to je zaista prostor književnih dela. I vrlo je zanimljivo da ako se bavite književnošću, bez obzira koliko uzrastali, koliko nekakav svoj autorski, urednički, svaki drugi kreativni aspekt negovali i proširivali, vi uvek ostajete dete. Tako da verovatno postoji kod mene i ta vrsta nekakvog infantilnog odnosa prema svetu, nečega što je možda sadržano ili određeno ili definisano tom željom da se ne odraste. Jer onaj ko se bavi ovim poslom ili koji se bavi u principu svakom kreativnošću ne sme da zaboravi da se igra. Odnosno ne sme da zaboravi da je dete. I kada to imate stalno prisutno u svesti ili podsvesti u nekakvom, kako to danas klinci kažu, u nekakvom softverskom rukavcu, onda u svakom slučaju ostanete dosledni svemu onome što je u nekakvom periodu prepoznato kao neka vrsta mane, u nekakvom budućem periodu, u trenutku u kome mi sada razgovaramo, nije prepoznato kao vrlina, nego pre svega kao nekakav posao, ali suštinski je to deo nekakve velike životne borbe, Don Kihotovske borbe sa vetrenjačama, jer bez obzira šta mi pričali, pismenost je u regresiji, knjige nisu više u prvom planu, one nisu centralni artefakti ni jedne kulture, pa ni naše, ali u svakom slučaju to ne treba da znači da ta borba treba da prestane, odnosno svi oni moji književni junaci i one velike knjige koje su me u životu odredile i koje su mi učinile da sve ono što je kasnije došlo u životu ne bude tako teško, jednostavno vas obavezuju da ih nikada ne izdate. Eto, znači, moj posao u izdavaštvu jeste u stvari pokušaj da ne izdam one važne knjige i da ih svakoga dana ili svakoga trenutka istrajno tražim u nekakvim
novim piscima, o nekakvim novim delima, u nečemu što se malo vulgarno naziva tekuća produkcija u izdavaštvu. Na kojim knjigama ste se gradili ili koje knjige su vas izgradile kao pisca, kao književnog kritičara? Pa, ja sam, što se tiče književnog ukusa, nekakva vrsta strasnog čitaoca, ali kako to David Albahari kaže, krvavi čitalac. Znači, ja sam zaista sve čitao, znate, i uvek sam nekako tražio. To vam je kao kada Andrić kaže u onoj priči Bife Titanic, govoreći o jednom čoveku, alkoholičaru, on kaže, pijanci su oni ljudi koji stalno ulaze u iste kafane tražeći nešto novo, a tamo nalaze uvek nešto isto. Međutim, i u tom nalaženju istog postoji nekakva ljubav, nekakva satisfakcija da prosto ste sigurni da ste na pravom putu i da to jeste u stvari vaš svet. Tako da sam, na raznim knjigama sam rastao, od onih knjiga koje smo svi čitali, recimo, ne znam, Toma Sojera, do, ne znam, Hemingwaya, Dostojevskog, kome sam ostao veran do dana današnjeg, Bulgakova, znači te ruske klasike koji su nekako u to vreme kada sam ja bio klinac ili tinejdžer bili neka vrsta obavezne lektire, do svega onoga što je kasnije dolazilo kao nekakva vrsta izazova i što se možda ne može nazvati nekakvom čistom književnošću, ne znam, od Emila Sirana do Ortega i Gasseta, do nekih drugih ljudi sa kojima sam se u određenoj meri, odnosno sa njihovim idejama, ja poistovećivo, koje sam rado čitao i koji su na neki način, pogotovo u tom periodu, meni bili jako važni, zato što su, ne zbog toga što su stvorili velika dela, što je naravno nesporno, nego zbog toga što su meni pokazali da na ovom svetu postoje ljudi slični meni. Kako u njihovim, ne znam, autobiografskim zapisima, tako i u njihovim junacima koji su neka vrsta projekcije njihove, jeli, u nekakvim, jeli, raznim varijacijama na temu biografija, tako da činili su taj moj imaginarni svet stvarniji. Tako da to je nekakva suština koja najbolje objašnjava moje književne afinitete. Znate, i tu vrstu, kako je to Ćamil Sijarić rekao, kaže, nagrade su melem na rane pisca. Znate, i knjige su u stvari melem na rane čitaoca, zato što mu pokazuju nekakav drugi svet i pokazuju mu da postoje ljudi kao on. Živimo u eri interneta i zapravo dominacije društvenih mreža. Koliko je knjiga važna za mladog čoveka, za njegovo obrazovanje? Često sam o tome govorio. Mi živimo u tom takozvanom vremenu aksioloških praznina. Znate, mi živimo u vremenu gotovih odgovora, u vremenu gde se ni jedno pravo ili ni jedno celishodno pitanje ne postavlja. I vaše pitanje proizilazi iz jednog totaliteta mišljenja koji podrazumeva da je sa knjigom gotovo, da je taj hiperprostor interneta zavladao, u kome takođe postoje pisani sadržaj i postoje naravno i velike i važne knjige u elektronskom obliku, ali suštinsko, ključno pitanje koje u odnosu na tu konstataciju moramo da postavimo jeste zašto smatrate da pismenost treba da nestane i zašto knjiga u nekakvom esencijalnom obliku treba da nestane. Znate, to pitanje niko ne postavlja. Znate, tako da postojanje interneta i postojanje nekakve himerične, hipertrofirane elektronske stvarnosti jeste u stvari kao u onim distopijama. Izgovor da više ne čitate, da više nema razloga da se lepo izražavate, da nećete se poistovetiti sa svojim književnim junakom u nekakvim etičkim aspektima ili borbama koje on, da kako u jednom književnom delu vodi, znači više nam neće biti nekakvi idealni sagovornici, ne znam, Petar Verhovenski ili, ne znam, Knez Miškin, nego će nam biti neki ljudi koji će da poput vas nađu univerzalni izgovor koji treba da zvuči, pa dobro, sada je sve dostupno na internetu, a onda samim tim ja to naravno ne moram da čitam. Slično je, rekao im Umberto Eco u jednom eseju, taj esej je o kopiranju. Znate, on je govorio kada, u neko vreme kada ste tražili nešto po bibliotekama, vi ste morali da pravite takozvane ispise, da prepisujete delove iz knjige.
A kako su nastali fotokopir aparati, vi ste onda te delove koji su vam bili neophodni fotokopirali i nikada ih niste pročitali. Znači, nešto što postoji i što od vas ne podrazumeva i ne inicira nikakvu akciju i nikakav kreativni, intenzivni odnos sa time, samim tim postaje za vas nevažno. I kada pogledate u jednom drugačijem, aksiomatskom svetlu internet, vi biste očekivali da savremeni čovjek bude pametniji, a ako ne pametniji, onda bar informisaniji, budući da su mu sve te informacije dostupne. Ali mi nemamo ni informisanijeg, ni pametnijeg čoveka. Mi imamo modernog divljaka. Moderan divljak to podrazumeva da negde postoji, ali to postojanje važnih i bitnih i uzvišenih stvari u njegovom okruženju njega ni u kojoj meri ne obavezuje. Tako da možemo reći da je moderan čovek u stvari jedan redukovan oblik egzistencije u odnosu na sve one koji su mu prethodili. Jer biti potomak znači biti slabiji. Biti neko ko ne može čak ni u fizičkom smislu da dosegne one koji su mu prethodili. Znači, civilizacija je nesporno u jednoj velikoj regresiji i samim tim sve ono što mi govorimo i čime se mi izgovaramo, a internet jeste jedan od izgovora, nije nešto što čoveka čini bolje. Mnogo je mladih koji sanjaju da jednog dana postanu pisci. Postoji li neki tajni recept, neko opšte važeće pravilo i odgovor na pitanje kako postati pisac? Možda bi vas dopunio u određenoj meri. Mladi sanjaju da budu slavni pisci. Znate, mladi možda više sanjaju književnu slavu, a slava u vremenima u kojima mi živimo u jednom medijski intenzivnom svetu, koji je stao na mesto mnogih pravih vrednosti i postao sinonim i simulaknu za vrednosti, podrazumeva slavu sada i ovde. Znači, to je ideja progresa koja govori ljudima da sama činjenica što su živi u ovom trenutku je dovoljna za sreću. Iako u principu sreća jedno budalasto osjećanje, znate, sreća je epifenomen postizanja uspeha. E sad, imam utisak, barem ono koliko moje iskustvo, naravno ne moram biti u pravu, koliko moje iskustvo govori da mladi ljudi bi vrlo brzo, što je negde i u biti, u definiciji mladosti, potpuno normalno sa jedne strane, želi da budu slavni pisci. Znate. A sve to što prethodi tome, sve ta muka čitanja i pisanja, taj oblik lične molitve, taj oblik pisanja i brisanja, skraćivanja, bacanja, nerviranja, neprospavanih monoći, neizvesne egzistencije, sve ono što je dakako postojalo u vrlo dostupnim i tačnim biografskim podacima i ništa se od tog vremena nije promenilo, velikih pisaca. Na to očigledno da savremeni pisci nisu spremni. Znate, bitno je da dođemo do nečega što materijalna civilizacija podrazumeva kao uspeh. To je materija, materijalni artefakt knjiga. Šta je u toj knjizi? Kako ćemo da isprovociramo čitaoca? Da li smo mi u stvari tu bili dovoljno iskreni ili na kraju dovoljno pismeni, u svakom slučaju dovoljno direktni ili dovoljno uspeli u onome što smo nameravali da kažemo, imam utisak da je to na drugom ili trećem ili četvrtom mestu. Mladi ljudi žele da budu slavni pisci. Naravno da je u središtu te želje potreba da se nešto kaže ili da se nešto kaže na svoj način, ili da se nađe sa druge strane nekakav sagovornik sa kojim bi oni uspeli da naprave nekakvu vrstu kreativne razmene. Ali mislim da do kako bi se to reklo, ne znam šta to znači, ne bi ni sam mogao da definišem to do kraja. Ako bi trebali da budu pravi pisci, do toga treba da se uzraste. To je ona, kao što je Gogolj rekao, da jednostavnosti treba uzrasti. Znači, jednostavna i savršena knjiga, istovremeno ona knjiga koju kad čitate, kažete, bez bilo kakvog kritičkog aparata, pa čak i bez nekakvog prevelikog iskustva do tadašnjeg čitanja, prava knjiga je ona koju čitate i kažete, e, vidiš, ovo sam i ja samo mogao da napišem. Da sam umeo, ali nisam umeo. To su pravi pisci. Knjigu treba da pišete onda kada osjećate da ćete da umrete, ako to ne uradite. Ako osjećate da je to najvažnija stvar u vašem životu.
Sve drugo je nekakva potreba da prekim putem dođete do večnosti. Šta je potrebno za jednog dobrog književnog kritičara? Da li je dovoljno znanje, obrazovanje, talenat ili ima još neki tajni začin? A sve je potrebno. Sve je potrebno, iako ja mislim da je kao u svakom poslu vrlo važno da taj neko koji se bavi nekim poslom koji ne mora nužno da bude posao, namerno kažem posao književnog kritičara, treba pre svega da bude častan čovjek i da vidi da li je postao književni kritičar zbog toga da bi se obračunao sa ljudima koji su mu na neki način naneli bol ili koje on projektuje kao nekakve ljude koji su drugačiji, bolji ili ne znam, lošiji na kraju od njega, ili da bi se obračunao sa talentom koji ili sa nedostatkom talenta koji nije mogao da realizuje u književnosti, ili da bi prosto na neki način nekog čitaoca unutar jedne, koliko je to moguće, vrednosno objektivne hijerarhije uputio na nekakvu knjigu. Meni je ovo poslednje jako važno, zato što smatram da do ovoga trenutka, a imam dovoljno ili dosta godina, kako god da kažemo, nisam napustio tu radost čitanja. Znači, radost čitanja da kada šta god da čitate, bio to rukopis koji je poslat na nekako prvo čitanje ili knjiga pisca od koga puno očekujete ili knjiga pisca koju drugi put ili treći put čitate, jeste u stvari nešto što primarno kod mene stvara nekakvu vrstu radost čitanja i nekakvu želju za avanturom, za istraživanjem nečega novog. Mislim da ono što ja govorim kao nekakvu vrednostnu perspektivu posla kojim se bavim i kritike jeste u stvari pokušaj da kažem da vrednosti postoje izvan onoga što vam mediji govore da su vrednosti. Književni kritičar bi trebao da bude čovek koji će da vrlo jasno i vrlo otvoreno objasni zbog čega jeste neko delo dobro, zbog čega je to dobro ili manje dobro delo jednog pisca u tom nekakvom užem kontekstu i zbog čega bi, i mislim da je ta formulacija jako važna, jako i kritičari i pisci izbjegavaju kao manje bitno, zbog čega bi tu knjigu neko trebao da pročita. Jer osnovna eksplikacija postojanja književnosti i uopšte postojanja pisanja da bude pročitana, a ne da postoji zato da bi nekoga ko je smogao snage ili hrabrosti ili prosto imao želju da to napiše učinilo velikim. Uvek su knjige, i dobro je dok je tako i važno je kada je tako, veći od pisaca. Znate, samo ona dela koja nadžive ili koja nadvise one koji su joj stvorili, bez obzira da se to radilo o knjigama, slikama ili nekim drugim umetničkim delima, su važna i bitna. Ona postoje, ona dobijaju vlastitu egzistenciju, ona postoje nezavisno od onoga koji ih je stvorio. Pisac je tu, a to mudri pisci jako dobro znaju, neko ko je u jednom trenutku koračao sa tim delom, ali onda je ono otišlo nekome drugom i to je dobro. To nije nikakav promiskuitet, to je nešto što se u svakoj definiciji umetnosti podrazumeva, iako oni koji govore umetnosti, koji pokušavaju da je definišu, to ne govore, zato što je to jedan, kako oni barem kažu, niži oblik egzistencije umetničkog dela. Ja mislim da je viši oblik egzistencije. Tako da i književni kritičari žele da budu poznati kao pisci, a i pisci žele da neki način ih vole književni kritičari. Tako da tu, mislim, dolazi do onoga pomalo patološkog odnosa gde je samo čitanje i knjige gube. Uz pisanje i književnu kritiku vi se veoma ozbiljno bavite izdavaštvom, uredničkim poslom. Kolika je odgovornost urednika u izdavaštvu? Pa ja mislim da je urednik vrlo redak zver. Znate, urednici izumiru kao vrsta. Zato što se svi kriterijumi o kojima urednik mora da vodi računa dok jedan rukopis, kako se to popularno kaže, ne ugleda svetlost dana, postaju manje važni. Znate, čitaoci su ljudi koji traže događaj. Znate, oni ne traže nešto što bi bilo bolje stilski uzvišenije upakovano, nešto što bi urednik doveo do jednog najvišeg mogućeg oblika postojanja.
oni neće napraviti, čast izuzecima, govorim znači o nekakvoj većoj grupi koja potvrđuje ovo pravilo i ovaj moj uvid, oni neće primetiti da recimo neka, ukoliko se naravno ne radi o nekakvim kardinalnim greškama, knjiga ima grešku, a današnje knjige su prepune materijalnih grešaka. Ako šta možete da primetite, a da to nije ukus čitalačke publike, u današnjoj književnoj produkciji je to da te knjige u najvećoj meri nisu imale urednike. Znači nisu imale onoga najpozvanijeg, najvažnijeg čitača kome će pisac da veruje. Znate, pisac ne može tako duboko da veruje čitaocu. Čitaoc je neko kome se on obraća i koga on treba da ubedi u nešto. Ali njegova prva vera je vera urednika. Vera u čoveka koji će dobro i svakako jasno da vidi sve ono u čemu nije uspeo, ili će da takođe isto jasno i vidi ono u čemu je uspeo. I da iz svega toga ili od svega toga napravi nekakvu pravu meru koju će, banalno rečeno, kasnije servirati čitaocu. To je suština, to je urednički posao. To je istovremeno, iako bi to mnogi ljudi mogli da kažu svoje poslove, ali ja to mogu krajnje odgovorno tvrdim, istovremeno najlepši, najružniji i najteži posao na svetu. Znate, najlepši je zato što vi učestvujete u stvaranju nečega i sa druge strane, a sva sreća, imao sam tih iskustava i srećan sam zbog toga, pisci vam veruju. Znate, s druge strane morate da tuđe knjige volite više nego svoje. Druga stvar je da između pisca i urednika ne postoji laž. To je jedan užasno blizak odnos. To je, znači, odnos sa čovekom koji vas poznaje bolje nego vas, vi sami sebe. Koji takođe u velikoj većini slučajeva mnogo bolje zna neke stvari od pisca. Znate, a sujeta savremenog čoveka nije sklona da u svom najbližem okruženju vidi nekoga ko možda ipak neke stvari bolje zna i koji je, što se takođe ne vidi, pristao svojevoljno da bude u funkciji nečega što si ipak ti stvorio. Tako da ja mislim da urednički posao nije u regresiji i ne izumire zbog toga što nema nekakve suštinske potrebe za njime, nego zbog toga što ni savremeni pisac, ni savremeni čitalac više nisu skloni da pored sebe vide jednog takvog čoveka i nisu skloni da na pravi način prepoznaju njegovu dobru nameru i njegovu važnost i sve ono što on toj knjizi ili tom delu može da prinese. Jer svaka mogućnost kada vi konstatujete stanje, znate, je prikrivena regresija. Znate, svi pisci koji pišu godinama ili decenijama iste knjige su pisci koji su u regresiji, pisci koji gube. Znate, vi kao urednik ili vi kao pisac ili svi mi koji se neki način bavimo knjigom, treba da budemo ne toliko samosvesni koliko da se potrudimo da nakon te knjige svet ne bude drugačiji. Ne bude isti, pardon. Da mi recimo pomerimo, ne znam, barem za jotu, barem za, ne znam, santimetar, nešto što je dotadašnje znanje ili dotadašnje intelektualno i duhovno bogatstvo sveta bilo tako. E, sve to što ne pomera stvari, to je samo konstatacija stanja. Znate, to je nešto što će možda nekom piscu da donese udoban život, ali mu neće doneti sreću. Zato što je dovoljno i on sam inteligentan da će videti u stvari da na raznim bezbrojnim varijacijama jedne te iste teme pokušava da izgradi svoj književni ugled, znajući takođe dobro ili barem osjećajući u tim nekakvim krajnjim instancama da je u stvari svakoga dana trošio taj teško stečeni ugled. E sad, u svemu tome, naravno, treba da bude neko ko je dovoljno iskren i dovoljno istinoljubiv, dovoljno objektivan i dovoljno otvoren da mu to sve kaže. Taj se neko zove urednik. Koje knjige biste preporučili ovom prilikom za čitanje? Pa, preporučio bih knjigu koja je izašla u vreme korone i vidim da se po tim društvenim mrežama
to onako zanimljivo prepoznala kao jedan pokušaj da se u Srbiji ipak nešto uradi nezavisno od onoga što da kako jeste naša najintenzivnija i najstresnija stvarnost. To je knjiga, recimo, Olge Tokarčuk, Bizarne priče, i vrlo je važna Nobelovke Olge Tokarčuk, znači poslednjeg dobitnika Nobelove nagrade, vrlo je važna zbog toga što sam ja prvi pisao o Olginoj knjizi Putovanje ljudi za knjigu, ili U traganju za knjigom, kako je njen konačni naslov, i pročitao sam do sada sve njene knjige. I ona je vrlo indikativna za ovaj naš pređašnju temu zbog toga što su njene knjige sve drugačije. Znate, ona svakom knjigom pokušava da pomeri taj diskurs, da taj svet pisa i svet čitaoca učini drugačijim, većim, širim. Tako da ova knjiga Bizarne priče jeste u stvari knjiga koja možda na najbolji način pokazuje kako je intenzivan i kako je istovremeno neizvestan život jednog pisca, ali ne znate šta će na kraju da bude i ne znate, recimo, pa ste čitaoci, uvek imate čitaoce koji će da, ili koji bi sada u nekakvom izmišljenim okolnostima tražili od Dostojevskog da stalno piše Braću Karamazova, zato što se njima ta knjiga dopala. Znate, čitaoc, pisac ne sme da ide u susret čitaoc, on ne treba da prepoznaje kao nekakve svoje osnovne zadatke čitalačke afinitete. On je istovremeno i sagovornik čitaoca, a istovremeno i onaj koji ga podsjeća na ono što čitaocu možda baš i nije često milo da čuje. Tako da je Olga Tokarčuk taj pisac, redak pisac, čak i u svetskoj književnosti, barem to koliko moja skromna znanja govore. Znači, neko ko stalno pomera te granice i stalno na neki način, na jedan dobar način, provocira svoga čitaoca. To su bizarne priče, ili kao što se u poslednjoj priči Putnik njenoj kaže, čovek koga vidiš, tako se završava prva priča u ovoj knjizi, čovek koga vidiš ne postoji zato što ti vidiš njega, nego zato što on tebe gleda. Znate, to je ta relacija koja možda na najbolji način objašnjava sve naše strahove, buduće su u ovoj priči radi o čoveku koji ima nekakve nasleđene dečije strahove, objašnjava sve naše strahove, ali mnogo bolje objašnjava tu relaciju pisac-čitalac. Znate, ko koga tu gleda i ko zbog koga tu postoji. Tako da je moja preporuka Olga Tokarčuk, Bizarne priče, i ne znam, još neke knjige koje bi bile vrlo zanimljive. Borisa Pek, Istraganje zlatnim runom je u stvari knjiga svih zapisa Pekićevih vezanih za taj sedmotomni kapitalni roman Zlatno runo. Savjetovao bi mlade pisce da, ako neće, naravno i ne moraju, da naslede od Pekića nekakve njegove teme ili nekakve obsesivne motive kojima se bavio u svojoj književnosti, što takođe nije nevažno, možda bi bilo dobro naslediti njegovu vrednoću, njegovu preciznost i njegovu posvećenost onome što radi. I kada to vidite, onda, mislim, ipak shvatite da nešto što se smatrali da je najvažnije vaše svakako delo, nije možda toliko bitno da ima ljudi koji su radili. Recimo, imate pisaca koji su pisali po 12 sati dnevno, a čije delo, barem ono što mi poznajemo sada, nije preveliko delo. To znači da sve što su napisali nisu objavili. I ono što ja savjetujem mlade pisce, i možda je to jedan od najvažnijih savjeta, da je mnogo važnije da im ono pročitano bude veće nego napisano. To je suština. Ili da ono što je napisano ne bude sve objavljeno. Može to i tako da se kaže. Jer jednoga trenutka će nas možda biti sramota svega onoga što je prošlo tako bez nekakve redakcije, bez nekakvog uredničkog čitanja, što je u stvari više deo nekakvog egocentrizma nego nečega što jeste najuzvišenija književna misao.